Dobroveče, poštovani slušaoci, i večeras se prisjećamo ratnih godina u Beogradu. Sa nama je gospodin Michael Blagoje Radenković, kome smo veoma zahvalni, jer evo, iz večeri u veče, on se sa nama prisjeća tih godina. I upravo pripremajući se za ovu emisiju, odnosno za ovaj nastavak, mi smo spomenuli park, odnosno parkić koji se nalazi ispred Kalenićeve pijace i kafane Kalenić. Zimi je to parkić u kome dolaze trgovci jelkama da prodaju jelke za novu godinu, u toplije dane tu dolaze ljubitelji domaćih životinja, uglavnom se tu prodaju papagaji ili ribice, a naravno tu je pored spomenika Vojvodi Bojoviću mesto i stalno odmaralište đaka 14. Beogradske gimnazije. Tokom Drugog svjetskog rata ovaj parkić je bio sav u rovovima, iskopan, i evo o tome će nam više govoriti gospodin Radenković. Dobroveče i poštovanje gospodine Radenkoviću i hvala vam što sa nama delite vaša sećanja na ovo vreme. Dobroveče vama i milo mi je da mogu da vas čujem ponovno. Što se tiče to parkića, to je baš na vrhu Trnske ulice i gde ova Mileševska počinje. Tu je bio jedan mali parkić. Onda pored tog parkića bile su neke zgrade i jedna od tih zgrada je bila rekvirirana od Nemaca za njihove upotrebe. Međutim, pošto su bili razni napadi iz vazduha, Nemci su tu iskopali rovove, koji su izvesni delovi rovova bili pokriveni gredima, a grede posle, preko greda su bila prebačena zemlja, tako da se uklapalo u sredinu i vrlo teško moglo da se primeti da su to ti rovovi za sklanjenje od vazdušnih napada. Odmah pored toga bio je jedan pekar. On je imao tu mesio hleba i tako se ta pekara održavala, ali ta pekara je isto radila za Nemce. Oni su pekli leb za Nemce. Kako su ti rovovi bili pokriveni zemljom i tim gredama, mi smo klinci gledali te grede i te grede su nam bile veoma privlačne. A zašto su bile privlačne? Privlačne su bile za grejanje. Ako bi mogli da ukratimo neku gredu i seckamo da može da stane još pored, onda to bi bilo dobro, mogli bi malo da se ogrenu od toga. Pekar je umeđu vremenu pekao leb za Nemce, pa je malo ukrade brašna, malo ukrade ovo od Nemce, tako dalje, i onda je imao svoj leba, koji je onda na crno prodavao stanovnicima nama. Mi smo to nekako gledali i gledali smo da vidimo kako možemo da nešto sočešemo i mi za to. Onda šta smo radili? Taj parkić je bio okružen nemačkim stražarima. To su dobro bili čuvali. I onda šta smo mi radili, klinci? Mi se zavučamo u mraku, u kojoj kakvoj
sakrivene delove, barem smo smatrali da je to sakriveno, i čekali da se nema očeta na drugi kraj. I kad se nema strašar očeta na drugi kraj, mi uletimo, otkrenemo malo bodljikove žice, uletimo unutra i izvučemo po neku gredu na ivicu, a odatle prenesemo i ostavimo je kod pekara. E sad, zašto smo mi to radili? Iz prostog razloga je kada smo donosili te grede kod pekara, on nam je u zamenu za to u trampi davao hleb. Tako da smo dobijali malo hleba, a mi njemu grede. To je bio veoma opasan posao, jer Nemac je mogao stražar da nas vidi svakog momenta i bez reći da nas ubije. Pekara to nije zanimalo da razmišlja oko toga, valjda zanimao ga samo profit, a mi smo riskirali jer bili smo strahovito gladni. I tako smo mi to išli dugo vremena, krali te grede iz parkića i davali pekaru. A pekara su, u gorivo je bilo veoma, veoma važno, imao je brašno i ostale ta sastojke za hleb, ali nije imao drva. I tako smo mi ukrali pokrivače za rovove, za Nemce, prenosili kod pekara i dobijali hleb umeđu vremena. To nam je mnogo značilo, ali bilo je i problem u isto vreme, jer nismo smeli da nosimo te hleb kući, jer majka odmah pita odakle ti to. I zna se šta ti sve sledi. Ako kažeš istinu, dobiješ batine. E, onda smo tako morali da jedemo taj hleb pre nego što odemo u kući. I tako smo to često radili. Nemci se digli ruke posle od nas. Pekar je pravio malo par za svoj račun, a mi smo ipak imali nešto da pojedemo. Sličnu akciju smo imali i u Mileševskoj ulici, ali malo drugačije. U Mileševskoj ulici bio je sedmi kvart, jer tada je Beograd bio podeljen na kvartove. I to je bilo ima ispostava žandarmerije i neki birokrati su to radili. A zgrada tu bila je uvučena pozadi i sve toga je bilo dvorište i na kraju, odnosno na početku toga zdanja, bila je drvena ograda. A za ulaz pored te ograde bila je kućica za stražare. E sada, mi smo to dolazili i ona ograda bila je fantastična za grejanje. I onda dođemo i počnemo da lomimo onu ogradu i da nosimo. Žandar bi obično bio u kućici kada je ladno i čuo bi da mu neko da mi šta radimo. Ali bi stavno ispred one kućice i Kobojagi ne zna šta se dešava, samo bi onako rekao, samo kad bi znao ko ovo krade, ko mi lomi ovu ogradu, kad bi ga izudarao. Mislim da malo povučemo i to tako ode. I onda tako smo stalno lomili tu ogradu, dok nismo potpuno slistili. E sada završetak te priče je veoma tužan. Kada su došli Brozovci, došli su na ćošak tu ispred tog
parkića i tu su imali neko narodno veselje da se prevesele što su osvojili Beograd. I veselili se na taj način što su igrali neko kolo koje nama strano. Nije bilo muzike, nego samo nešto pevaju i skaču. I sada evo reći koji su pevali. Neka ovog mene, ovo ovde do me neka sine sam ga zaprdeka. I mi to nikad nismo čuli. Prvi put. Majkice odmah došle i maš kući, beži odatle. Mi to stojimo zanimane s tako nešto da čujemo. I dolazi neka partizanska patrola. I tu sa nama stoji i Žaca koji je bio u toj kućici običnoj, smenjivo se sa nekim drugim žandarima, čuo stražu pri tom sedmom kvartu. I mi sad to stojimo, pričamo, slušamo u suštini. I jedan od tih partizana koji je to došao, pogledala žandara i kaže, jel imaš ti oružje kod kuće? Ovaj mu kaže, pa imam. E, kaže, ne treba ti više, sada ti idi donesi to oružje. Kaže, dobro. I ovaj Žaca se pokupio ovde kući i vraća se nazad i nosi pušku. Kaže, evo ti. Ovaj uzmano pušku, uperio žandara, povuče oraz i ubi čoveka. Mi se zgrozili. Taj čika Žaca nam je učinio toliko dobro u tom periodu okupacije da ne mogu da vam opišem. I ovaj ko ubi na naš, ni krivo mi izlazi. Mi se raspojimo, pokupimo beđu. Dakle, se sve to dešavalo, dolazi jedan zeleni kabriolet automobil. Bilo redko da se da prađe i vidi tamo. I u njemu sa jednim gravoše širom sa širokim obodom sa mašnom u civilnom modelu sedi Broz. Ide da vidi njegovu pobedu. Ovi što igraju kolo, počeše da skaču, da trče prema tom automobilu, mi stali pogledamo šta je njegov djavo. I tada je bilo prvi put da sam ja vidio Broza. Ukrao je nekome taj zeleni automobil, verovatno Nemcima, na desa Beginja, mondenski se obukao da ne može lepše da bude i da je obilazi Beograd i uživo u svojoj pobedi. Ne znam da li je to stvarno pobeda ili ne. E, to znači, če te grede su nam pomogle mnogo da pojedemo nešto, a pekaru da može da ima drva, da može da ispeče hleb i da proda na crno, da ljudi ipak nešto pojede. A za ovoga Janoža čeka Žacu, svi smo posle plakali oko toga. Toko nam je bilo žao, ali šta da radiš? Počeli, odnosno shvatili o čemu se radi. Da sam on došla da mi kazni na ekspediciju. Gore od Nemačke. U isto vreme mi smo Nemcima krali uglj koji je dolazio na Beogradsku železničku stanicu iz
rudnika ulja. I onda šta smo tu radili? To je bilo organizovano fantastično. Beogradska ulica koja ide od Slavije ka Pravnom fakultetu je veoma strma. I tu kamioni ne mogu da idu brzo, pogotovo u to vreme, jer kamione su Nemci pokupili i uzeli za svoju upotrebu. Ostavili su krtije, ali naši majstori su se našli i te krtije koje Nemcima nisu bile potrebne, jer su stvarno bile stari kamioni, ovi naši su prepravili i napravili da ide na paru, kao lokomotiva. To je radilo, ti kamioni su išli, ali nisu mogli da idu brzo, išli su polako. Ali išlo je. E sada ti kamioni su prevozili čumur, odnosno ugalj sa beogradske železničke stanice po Beogradu, gde su bile zgrade Nemaca koje su trebali se greju na taj ugalj. I kada krenu od Slavije ka Pravnom fakultetu, to ide polako ko put. Onda šta smo radili? Mi se podelimo na razne delove. Jedni su zaduženi da skaču na kamion koji ide veoma polako i da bacaju ugalj sa kamiona na ulicu. Kamion ide, a mi skidamo i bacamo po ulici. Drugi, koji su sakriveni u kapijama, izlaze iz tih kapija i skupljaju taj ugalj koji je bačen na ulicu i sakrivaju ugalj zajedno sa njima u te kapije. E, kada se malo smiri situacija, onda se to vrati nazad i pokupimo ugalj i nosimo dalje. Nosimo kući, nosimo prijateljima, nosimo rođacima i tako dalje. Tako da smo se tako dobro mogli da ogrejemo kada naiđu ti kamioni. I dobro smo krali taj ugalj švabama, jer da nije bilo tog uglja, Boga mi pocrkali bi od zime. Eto, to se dešavalo u okupiranom Beogradu za vreme Drugog svjetskog rata. Poštovani gospodine Radenkoviću, hvala vam na ovom veoma uzbudljivom, naročito u onom delu kada govorite o stradanju onog žandarma i tužnom svedočanstvu na te ratne dane, na dane u kojima smo mi kao narod morali da se dovijamo i da tražimo načina kako da preživimo po ko zna koji put u svojoj istoriji, ali isto tako i ovim svedočanstvom dajete primjer svima nama da treba da istrajavamo, da verujemo i da se borimo. Takođe, pozivam naše slušaoce da nastave, da i dalje prate i slušaju naše emisije. Gospodin Radenkoviću, hvala vam.